Dobroveče i dobrodošli na još jednu debatu nizu pod nazivom Debatom do dijaloga o Kosovu, koju organizuje inicijativa Mladih za ljudska prava. Moje ime je Marko Milosavljević i ja ću večeras moderirati debatu, odnosno panel, između trojice naših mladih panelista o kojima večeras razgovaramo o zajednici srpskih opština. Zajednica srpskih opština jeste termin ili politički koncept koji se u javnom diskursu pojavio zapravo odmah nakon, kao jedna nova ideja, odmah nakon aprilskog sporazuma, odnosno prvog sporazuma o normalizaciji odnosa Srbije i Kosova, i ona predstavlja jednu, kako da kažem, glavnu tačku ili jednu od glavnih tačaka spora između zvaničnog Beograda i Prištine. O tome da je i dan danas to jedna praktično postojeća ili nepostojeća struktura, politički veoma važna i za Srbe sa Kosova, ali i u odnosima između Beograda i Prištine, pričat ćemo večeras, kao i o zapravo tim perspektivama šta sama zajednica donosi. Ja ću samo prvo podsjetiti da je sem nakon tog prvog sporazuma, koji je došao kao proizvod jedne koncepta konstruktivne dvosmislenosti između obe strane, odnosno Srbije i Kosova, to jeste proizvelo dodatne sporove. Nakon toga, dve godine posle 2013. odnosno 2015. je napravljen, odnosno potvrđeni sporazum o samoj zajednici, koji je trebao da bude potvrđen. Zatim je došlo do preispitivanja pred Ustavnim sudom Kosova od strane predsjednice Atifete Jahjagije Kosova, i na neki način je ponovo zajednica došla u pitanje. Upravo ovih dana, nakon poslednjih pregovora između Srbije i Kosova, zajednica je opet došla kao glavna tema u Srbiji, što nije bio slučaj poslednjih nekoliko dana, iako mi ovu debatu i zapravo razgovore vodimo u kontekstu unutrašnjeg dijaloga koji se vodi od oktobra prošle godine. Upravo zbog toga inicijativa Mladih za ljudska prava je izradila publikaciju koja se zove Kosovska hronologija, koju imate ispred sebe, i ceo projekat Debatom do dijaloga o Kosovu zajedno radimo sa Fondacijom za otvoreno društvo Srbije. O svim ovim temama koje sam ja sad malo načeo, odnosno o zajednici i o odnosima između Srbije i Kosova, razgovaram večera sa Aleksandrom Petrovićem iz Kragujevca, studentom Pravnog fakulteta, Stefanom Radojkovićem, istoričarem, i mladim aktivistom inicijative Ilijom Gavrilovićem. Ono što je negde prvo pitanje koje se postavlja i koje jeste tema našeg panela večeras, jeste da li je ta zajednica nevladina organizacija ili je treći nivo vlasti Kosova. Ja bih sad dao prvo reč Stefanu da nas uvede u samu temu i da nam kažeš šta je negde tvoje viđenje do sada učinjenog u čitavom briselskom procesu u odnosu na zajednicu srpskih opština, a onda bi nastavili sa Aleksandrom i Ilijem. Hvala Marko. Prvo bih želeo da pozdravim sve prisutne. Samo uključi, izvini. Prvo da pozdravim sve prisutne, a drugo da se zahvalim i organizatoru i domaćinima što su nas ovde ugostili. Što se tiče zajednice srpskih opština, ona je pravno obavezujući međunarodni sporazum. Potpisan je u aprilu 2013. Dodatno je taj prvi sporazum u procesu normalizacije između Beograda i Prištine razrađen 2015. u avgustu 2015. godine. Ono što odmah upada u oči, ono što odmah mora da se kaže, to su zapravo da je to prvi, taj 2013. taj Brisel 1, ja ću ga zvati Brisel 1, ovaj drugi je Brisel 2. Brisel 1 je samo prvi sporazum u procesu normalizacije, što zapravo znači da će ovo biti jedan dug proces, očigledno, sa mnogo uspona i padova, i da ta konstruktivna dvosmislenost je namerno stavljena kao takva, da bi zapravo obe strane, Beograd i Prištinu, primorali da pregovaraju, da konstantno postoji ta linija komunikacije preko Brisela između Beograda i Prištine,
I da bi se zapravo taj mir kome se teži, zapravo da bi to zapravo, to je shvaćeno kao mirovni proces. Do nekog finalnog sporazuma, do nekog konkretnog i konačnog sporazuma, plašem se da će proći još mnogo vremena, da smo tek sada samo na početku, naročito ako imamo u vidu da vlasti u Prištini su, kako da kažem, na tankom ledu što se tiče ovog sporazuma i još nekih stvari koje se tiču demarkacije specijalnog suda za Kosovo i tako dalje i tako dalje. E sad, ako smo to rekli, ta konstruktivna dvosmislenost je urađena da se ne bi u neku ruku ponovio Dejtonski sporazum. Naime, Dejtonski sporazum je okončao rat u Bosni i Hercegovini, jasno ugrađen je u Ustav Bosne i Hercegovine i on je trebao da predstavlja taj konačni, to konačno razrešenje sukoba između Bošnjaka, Srba i Hrvata u Bosni i Hercegovini, međutim stiče se utisak da taj sukob i dalje traje, samo što nije nasilan, već se vodi u okviru tih institucija Bosne i Hercegovine koje manje više ne rade ili su blokirane ili jednostavno nisu funkcionalne, ako ćemo tako da kažemo. Ono što je Evropska unija htela da uradi sa ovim procesom je zapravo da izbegne takav scenarij i da natera Beograd i Prištinu da stalno, da budu u stalnoj komunikaciji, zbog toga i ovi oficiri za vezu koji su razmenjeni između Beograda i Prištine. E sad, ta zajednica srpskih opština, to je ono što nas najviše interesuje i ono što zapravo najviše interesuje Srbe sa Kosova i Metohije i to je ono zbog čega je zapravo i donet taj prvi sporazum u tom procesu normalizacije. Gledajući istraživanja i anketa koje su rađene među Srbima na Kosovu, oni ne znaju tačno o čemu se radi, nisu uključeni, u najvećoj meri nisu uključeni u te pregovore, eventualno tu i tamo su konsultovani, ali to je, ovaj, kako se meni čini, više pro forme nego što zaista neko njih pita ovaj, za mišljenje. I oni, ja mislim, ne mogu da govorim u njihovo ime, ali meni ovako sa strane, kao nekom ko posmatra taj proces, čini mi se da se oni nadaju da će to biti neka suštinska autonomija u pitanju, dakle da neće biti nikakva nevladina organizacija, ovaj, kao što pokušavaju prištinske vlasti da predstave ZSO, a sa druge strane neće ni biti entitet, neki sličan entitet kao što je Republika Srpska u Bosni i Hercegovini, kao što pokušava da se predstavi od strane Beograda. Sad, ono što je problem je što mi zapravo nemamo izrađen statut, što je naravno predviđeno sa ova dva sporazuma, Briselom 1 i Briselom 2, tako da ovo sve je još uvek u domenu spekulacija, u domenu nagađanja, u domenu pregovaranja zapravo. Ono što ja mogu da kažem je da je dobro što zapravo postoji taj proces i što je mir u odnosima između Srba i Albanaca, odnosno Beograda i Prištine, shvaćen kao proces gde mora da dođe do dijaloga između dve strane i u koji ja lično bih želeo da su Srbi sa Kosova i Metohije više uključeni, autentični predstavnici Srba sa Kosova i Metohije. Sada naravno jedno su želje, drugo su mogućnosti, drugo je realnost na terenu. I vidjet ćemo, u svakom slučaju mislim da je potrebno da to bude institucija koja svakako nije nevladina organizacija, ali koja najverovatnije neće moći ni da bude entitet poput Republike Srpske. Toliko za sada, pa evo, dao bi reč tebi, Marko. Hvala Stefane za ovaj uvod. Mislim, par stvari koje si izrekao su, ja mislim, negde možda i tačka za dalji razgovor sa Aleksandrom, a to je zapravo da li je i u kojoj osnovi to pravno obavezujući sporazum kada govorimo o ZSO. I druga stvar je zapravo, ja mislim, su tu važne vrednosti, odnosno šta je barem u papiru, a negde i u praksi, su doneli ta dva sporazuma, a gde je kao krov jeste ta zajednica. Ja ću ovde samo pomenuti, pa ti molim te prokomentariši, to je Stefan rekao mir. Mislim da je bezbednost negde bila jedna od važnih stvari koje su zacrtane u oba ta sporazuma, gde je važan deo za SO i bezbednost kao jedan preduslov, jeli, mira, ali ja bih pomenuo takođe integracija
Srba sa Kosova u same kosovske institucije putem izbora i ekonomskog razvoja. E sad, kako ti, Aleksandre, vidiš taj proces i da li, ovako kako je postavljena za SO, da li ona doprinosi ne samo trenutnoj ovoj bezbednosti, nego dugotrajnom miru za zajednice na Kosovu? Ovako, pre svega bih hteo da poželim dobro večer svima prisutnima i svima koji prate ovaj program preko interneta. Kada ste spomenuli Briselski sporazum, dakle 1 i 2, i pitali ste koliko je on pravno obavezujući ili nije, svaki taj sporazum je pravno obavezujući. Dakle, kada predstavnici i najviši predstavnici jedne države potpišu jedan takav sporazum, oni su jednostavno dužni i njihova država da sve to što su potpisali sprovedu u delo. I meni je zanimljivije od svega, pošto pitanje je koliko je ko do detalja upoznat sa zajednicom srpskih opština, to da li će uopšte prištinska strana ovih pregovora bilo šta ispuniti. Jer do sad se dešavalo da Srbija ispuni sve ili gotovo sve uslove, a da Priština jednostavno nije zainteresovana za bilo koju stavku, pa makar i onu za koju je potpisala da će ispuniti. Tako da mislim da bi akcenat trebao da bude na tome što je ovih dana i jeste slučaj, jer kao što vidimo, kada je došlo do toga da smo mi sve ispunili, a da prištinska strana treba da ispuni ovo vezano za zajednicu srpskih opština, da je došlo do zastoja i da oni jednostavno ne žele to da ispune. Što se tiče bezbednosti na Kosovu i Metohiji, naravno da pregovori nemaju alternativu i da je jako dobro što postoji konstantna veza između Beograda i Prištine. Sad, da li je pozicija Srbije u tim pregovorima bila bolje u Ujedinjenim nacijama ili u Evropskoj uniji, to je sad tema za raspravu, ali svakako da dijalog mora postoji, a što se tiče bezbednosti na Kosovu i Metohiji, mislim da nije na zadovoljavajućem nivou, jer se i dan danas događa da naši ljudi izgube život, da se urušavaju spomenici kulture, čak i groblja, tako da mislim da bi svakako ta situacija morala da bude bolja. Hvala. Ilija, kako ti vidiš čitav ovaj proces? Da li to što postoji kao zajednica srpskih opština, da li, na primer, garantuje zapravo da će poverenje između dve zajednice biti veće ili manje? I da li, mislim, malo se govori, uglavnom kad se govori za SO, govori se o nadležnostima, ali se ne govori o krajnim ciljevima, već više o što je Stefan pomenuo o samom procesu. Kako iz te perspektive vidiš zajednicu? Pa, da. Dakle, kada uopšte govorimo o zajednici srpskih opština i generalno Briselskom sporazumu, vrlo malo se u medijima govori o praktičnoj primjeni, odnosno šta će ona značiti za one ljude koji žive tamo na Kosovu, koji svakodnevno, kako oni koji žive u severnim opštinama, tako koji oni žive i u enklavama na jugu. Rađeno jedno istraživanje Ipsosa, krajem 2014. godine i početkom 2015. godine, baš u tim opštinama na severu Kosova, gde je lokalno stanovništvo, dakle srpsko stanovništvo, bilo pitano, odnosno predstavljeno mu je Briselski sporazum, kakvo je njegovo očekivanje od formiranja zajednice srpskih opština i uopšte učešća u vlasti, odnosno u vlasti tih ZSO i uopšte šta će za njih značiti. I ono što je na neki način, pa sad možemo reći da li očekivano ili iznenađuće, bilo da oni zapravo su živi u jednom strahu i nelagodi u smislu da ne znaju šta ih očekuje, pogotovo kakva će biti njihova veza u odnosu prema Beogradu, kako će se finansirati. Posebno je za njih negde aspekt to kako će se finansirati, s obzirom da određena zanimanja koja formalno postoje i dalje, tim sporazumom bi trebalo da budu ukinuta, a Priština ne može da nađe adekvatnu zamenu. Tako da tu se radi o nekim zanimanjima i financijima koje daje Beograd, a koje Priština nije spremna da ovaj, finansira i da održi, tako dalje. Smatram da situacija u kojoj se nalaze oni, da bi trebalo više da se govori i da se što više ljudi, mladih, ali generalno ljudi uključi u raspravu o tom sporazumu, jer zapravo kada se pita njih, oni uopšte nemaju pojma šta su glavne ključne karakteristike tog sporazuma i kako će njima generalno izgledati situacija, da li će se poboljšati, da li će oni imati nekog tu uticaja u svemu. To bi bilo prilike. Zanimljivo mi je ovo što je ovaj Aleksandar zapravo negde apostrofirao, to je da bezbednost je ono što, i stvari koje se ističu kao napredak u pregovorima. Nekako moj utisak je da
da ta bezbednost jeste podignuta bez obzira što imamo najveći primer za, za kako kažem, antitezu toga jeste ubistvo Olivera Ivanovića koje se desilo. Ali hoću svoju trojicu da pitam kako zamišljate baš apropo tog ubistva koje se desilo i koje je potraslo i Kosovo i Srbiju, kako zamišljate, na primer, da Briselskog sporazuma nema, da priča o zajednici apsolutno nema, da imamo zapravo institucije koje ne pripadaju nikome, gde ne postoji nikakva naznaka integracije, ko bi onda bio zapravo vlastan ili ko je onda tu vlast i u kakvoj bi poziciji bili građani u odnosu, građani Kosova u odnosu na, na sadašnju situaciju. Da li vidite to kao korak napred ili korak nazad? Hoćeš ti? Aha. Pa da, dakle, situacija nakon toga i svega što se desilo, mislim da tu zapravo treba za sve negde da garantuje neku sigurnost Srbima i generalno većina njih se izjasnila da ona negde predstavlja taj njihov jedinu neku slamku opstanka tamo. Međutim, smatram opet da kada govorimo o tim ljudima, da opet ne znam koliko ona može se smatrati kao nekim čuvarem sigurnosti koje može obezbediti. Mislim, generalno tu vlast obezbeđuje kosovska policija koja je integrisana i sa tim tamošnjim Srbima, tako da ona bi trebala, po meni, po mom mišljenju, zapravo neko predstavničko telo jeste za SVO pre svega, nego neki vid zaštite koji njima može da pruže, jer generalno osim što nije konstituisana i osim što nema nacrt neki uopšte statut i niti bilo koje organe koje bi trebala, ne znam na koji način ona može njima garantovati sigurnost uopšte. Trebala bi, ali kažem, mislim da to sada nije. Ovako, da nema Briselskog sporazuma 1 i 2 i da nema Briselskog procesa, u suštini mi bismo imali zamrznuti konflikt. Da li je to najgora stvar na svetu? Svakako da nije. Da li bi moralo u nekom trenutku dođe do odmrzavanja tog konflikta? To je sad već pitanje koje zapravo zahtjeva od nas da malo promišljamo i zamišljamo budućnost, što mi nećemo raditi, ali zamrznuti konflikti su poznati u istoriji i danas u međunarodnim odnosima to nije ništa novo jednostavno. Dešavali su se, predešavaju se i sada. Ono što ja smatram da jedna institucija ima određenu ulogu na Kosovu i Metohiji, to prilično konstruktivno do sada, iako je pomalo i marginalizowana, to je svakako Srpska pravoslavna crkva. Sigurno ste do sada i primetili da se i Srpska pravoslavna crkva oglasila po ovom pitanju, učestvuje i u unutrašnjem dijalogu, međutim čujemo razne glasovi Srpske pravoslavne crkve koji su i protiv Briselskog procesa, neki su za Briselski proces. Ono što ja negde vidim, i to se pokazalo najviše na primjeru možda igumana manastira Dečani, ali i drugih igumana koji nisu toliko medijski eksponirani, to je da su oni uvek bili i garant ne samo opstanka dole Srba na Kosovu i Metohiji, već i zapravo saradnje sa okolnim i lokalnim albanskim stanovništvom. I to se pokazuje najbolje kroz istoriju Dečana i Dečanskog manastira. Tako da ja sad trenutno ne bi mogao da zamislim ništa drugo sem zamrznutog konflikta, negde iskustvo pokazuje, pogotovo istorijsko iskustvo, da takvi konflikti umeju dugo da traju i da ne moraju nužno da dovedu do nekog rešenja i do neke normalizacije odnosa, i to bi možda bila neka druga normalnost u tom trenutku. Evo, toliko od mene za sada. Hvala. Pa kada se pokrene pitanje bezbednosti na Kosovu i Metohiji, jednostavno treba početi od toga ko treba brine o bezbednosti. O bezbednosti brinu institucije. E sad, što se tiče institucija koje brinu o bezbednosti na Kosovu i Metohiji, tu imamo kosovsku policiju i postoje naravno snage UMNIK-a i EULEX-a, odnosno KFOR-a, koje su na Kosovu i Metohiji. I svi oni zajednički su odgovorni za bezbednost građana na Kosovu i Metohiji. Dobro je što postoje pregovori, svakako da bi to trebalo da bude jedan garant da ta bezbednost bude na visokom nivou, čak je predsjednik naše države u stalnom kontaktu sa generalima NATO-a gde ih moli da ostanu na Kosovu i Metohiji, i iz toga možemo zaključiti da su zapravo oni jako bitan faktor što se tiče bezbednosti
na Kosovu i Metohiji. A s druge strane, kada ste spomenuli malo pre, kako bi zajednica srpskih opština mogla se integrisati u institucije Kosova i da li bi to bilo na zadovoljavajućem nivou ili, kao što je spomenuo kolega pre mene na samom početku, da li bi to bilo na nivou entiteta ili nekom nižem nivou, to je pitanje toga zapravo šta mi želimo. Dakle, moramo, imamo jasne stavove šta mi kao država želimo u tim pregovorima koje su naše ili crvene linije ili neki krajnji cilj i onda na osnovu toga bismo vidjeli da li smo zadovoljni integrisati se u institucije Kosova ili zapravo povratiti institucije kakve naša država ima. Hvala svima, ali kad smo, baš kad smo kod tih crvenih linija, mislim, jedna stvar takođe nam je sad na tapetu, zapravo to su ovlašćenje. Jasno stoji da u oba sporazuma, pogotovo u drugom koji je definisao negde strukturu funkcionisanja, da su negde četiri ključne oblasti: obrazovanje, znači kultura, ekonomski i urbani razvoj, takođe urbanistički planovi, znači sve ono što jeste negde oblast kojom se bave lokalne samouprave, i jedan poddokument na koji se i taj koncept zajednice opština poziva jeste povelja o lokalnim samoupravama, odnosno evropska povelja o lokalnim samoupravama, i na osnovu toga je ona i nastala. Ali upravo kod tih ovlašćenja nastaju ovi sporovi. Imali smo dva puta, i to bih želeo da prokomentarišete, i sa strane Srbije, znači kada je Demokratska stranka Srbije tražila da se postavi pitanje zakonitosti i ustavnosti prvog Briselskog sporazuma, a zatim je drugi, taj koji definiše samu zajednicu. Predsednica Kosova u tom trenutku je poslala taj zahtev pred Ustavnim sudom Kosova. I odgovor je bio, tako je, on delimično nije ustavan, odnosno nije u skladu sa Ustavom, ali on mora biti. A u drugom samom sporazumu se govori da je ta institucionalna veza jednom uredbom, ali do te uredbe nije došlo. Kako vidite ta prelamanja i ne znam, između ovoga da je nevladina organizacija i između toga da je treći nivo vlasti, da li onda zapravo to jedna kao neka loptica koja se prebacuje? Kako to komentarišete? Šta imamo mi danas, sem tih priča o ZSO, a kad postavimo pitanje tih ovlašćenja? Jel možete redom da komentarišete? Pa što, kao što ste počeli od našeg Ustavnog suda, ja verujte nemam sve informacije što se tiče tih procesa. Ono što ja znam jeste da kada je Ustavni sud trebao da odgovori na to pitanje da li uopšte može da se vodi taj briselski dijalog, odnosno da li sme da se potpiše taj briselski sporazum, da li se on kosi sa Ustavom, on se nije izjasnio, to je stopirano. Tako da... Koliko ja znam, izjasnio se da je to politički dokument, da o njemu ne može zapravo da tvrdi, ali u redu. A u redu, ako je politički dokument, onda to neće ništa rešiti, znate, jer politički dokument može neko doneti, ali to onda nije na onom nivou na kojem mi očekujemo, jer od jednog briselskog sporazuma mislim da javnost očekuje konačno razrešenje tog pitanja, dakle od statusa pa do svih ostalih, a jedan politički dokument to svakako da ne može. Sa pravne strane, ja sam istoričar i bavim se međunarodnim odnosima između oslov, tako da sa pravne strane ne bi mogao da stručno komentarišem, tako da taj deo ću jednostavno preskočiti. Ono što je činjenica je da je ovaj prvi i drugi sporazum su diametralno suprotno shvaćeni od Beograda i od Prištine. Stav Beograda je da se sve, dok se sve ne dogovori, ništa nije dogovoreno. Znači, to je taj proces i to ako je shvaćeno od strane Beograda. Sa druge strane, Priština smatra da treba da se potpiše jedan sveobuhvatni sporazum po ugledu na Dejton i da onda svaka priča kasnije zapravo i nije toliko bitna. Što se tiče nadležnosti koje bi eventualno nekada u budućnosti trebalo ZSO da ima, one nisu slučajno te koje jesu, jer one garantuju zapravo opstanak ljudi dole na Kosovu i Metohiji. U pitanju su zdravstvo, prosveta, urbanizam, to jest urbano planiranje i koje bi i ekonomski razvoj, naravno. Te četiri oblasti su kritične dole i
treba samo otići dole među Srbe na Kosovo i Metohiji i videti zašto su zapravo to izuzetno bitne stavke. Ono što je interesantno je da jedan od razloga po meni što zapravo prištinske vlasti odbijaju da urade bilo kakav statut, tako da bismo mi znali koje su nadležnosti za SO i da li jeste NGO ili je zapravo neka autonomija u pitanju ili neki entitet, je zato što oni su svesni zapravo da oni ne bi mogli da integrišu sve zaposlene ljude u trenutno u institucijama na severu Kosova, zapravo ne bi imali finansijske mogućnosti da tako nešto urade sve i kad bi hteli. Dakle, jednostavno ne bi bilo realno da to bude izvedeno. Sa te strane, vrlo je moguće da oni zbog toga odlažu. Sa druge strane, ono što treba naglasiti je zapravo istorijski kontekst. Po njima, Ahtisarijev plan koji je predložen na pregovorima u Beču je već bio veliki kompromis što se tiče prištinske strane. Briselski sporazum je po njima veliki poraz, jer zapravo u principu bi omogućio nešto što bi moglo da bude eventualna autonomija za srpske opštine na Kosovu i Metohiji, što bi eventualno kasnije opet moglo da bude razlog nefunkcionalnosti kosovskih institucija i slično. Na neki način oni to zovu bosnizacijom Kosova i Metohije, tako da ja mislim da ćemo imati sigurno nove izbore na Kosovu i Metohiji za Prištinsku što se tiče Prištine i kakav će statut biti i šta on podrazumeva. Opet vraćamo se na ovu konstruktivnu dvosmislenost. Oni kažu imaju pravo punog nadzora nad zdravstvom, obrazovanjem i tako dalje. Šta to znači? Interesantno da svaka strana to različito tumači. Zašto? Zato što nemamo statut, zato što ništa još nije stavljeno na papir, šta konkretno to znači. I kao što je kolega sa pravnom fakultetu lepo primetio, Srbija je dosta toga ispunila što je predviđeno briselskim sporazumom, a prištinska strana zapravo nije. I sad tu ćemo vidjeti, tu će se zapravo lomiti koplja, ali svakako su te četiri oblasti vitalne i značajne za opstanak tog naroda dole na Kosovu i Metohiji u svakom slučaju. Pa kada govorimo uopšte o ustavnosti sporazuma, očigledno je da će se oba ustava, dakle kako i Republike Srbije, tako i Kosovo, morati menjati. Dakle, već su napomenuli kolege da sama zajednica srpskih opština, kako je sam Ustavni sud Kosova rekao, jeste i nije u skladu sa Ustavom Kosova, tako da će se morati menjati sam Ustav Kosova, moraće i Srbija, što je već i pokrenuto, što zbog nekih drugih stvari, tako i zbog samog ovog. Sad, kako će to dalje se odvijati, to je neka druga priča o kojoj sad ne možemo ni govoriti s obzirom da ne znamo koliko će ni to trajati, ni uopšte kako će se konstituisati ta zajednica srpskih opština s obzirom da, dakle, do dana današnjeg od 2013. mi nemamo ništa što bi trebalo da bude organizovano, a što se tiče nje. Kada govorimo samo da li je to nevladina organizacija ili autonomija, ja bih tu rekao da je to negde na pola puta između ta dva. Dakle, kada vi pogledate briselski sporazum, onda shvatite zapravo da niti je to neka kakav entitet, niti je to buduća Republika Srpska, kako se to percipira sa obe strane, dakle i sa Prištinske i sa strane Beograda, ali ne bih baš rekao da je to neka nevladina organizacija, negde na tu pola puta on ima neke ovlašćenja, ima zastupnika koji predstavlja nju u odnosima, on ima neko savjetodavno telo, ima skupštinu, ima druge stvari, ima i statut, ali nema nešto konkretno što bi činilo autonomiju, kao što možemo reći, ne znam, za Vojvodinu ili kao što možemo reći za neke druge oblasti koje su bile u prošlosti. Ono što smatram da je takođe predstavlja bitnu prepreku u stvaranju zajednice srpskih opština i uopšte implementacije briselskog sporazuma jeste to različito tumačenje kako tumači Beograd, kako tumači Priština, a zapravo kada pogledate zapravo kao da je neko želeo da tako to bude, da li da to da bi proces dugo trajao ili zbog nekih drugih razloga, ali mnogo je nejasnoće u samom sporazumu i svaka strana to tumači na svoj način. Kako će se to odvijati, to je veliko pitanje, ali da nas očekuje neki dugi razgovori i pregovori i mogućnost da se i menja sam sporazum, i to je sigurno i to će se verovatno desiti. Po mom mišljenju, bojili se to što ranije desi da bi jednostavno imali čistu situaciju, znali šta nas čeka i za buduće generacije, nego da se dogovlači sa tim za narednih 15 godina. To je neka moja. Hvala, mislim da
smo ovim i načeli zapravo tu temu ko su onda ti ljudi i na koji način se oni bore sa tim problemima koji je taj i dalje nerešen, načet rešen, kao što je Ilija napomenula, proces se desi. Ono što je sad moje pitanje, pa ćemo onda dati reč i publici da se uključi sa svojim pitanjima, jeste kako vidite samu ideju? Pomenuli smo to da to liči na Republiku Srpsku, i da li onda to po vama jedna vrsta segregacije, jer u samim ugovorima stoji ta mogućnost da se pridruže i druge opštine na Kosovu, bez ikakve naznake da li su oni sa većinskim albanskim ili srpskim stanovništvom, ali ono što je moje pitanje, da li onda u toj ideji vidite zapravo tu kopiranu ideju iz 90-ih, da se srpski narod učauri u taj jedan prostor, pa je onda lakše njim manipulisati, ili s druge strane je to praktično dobra stvar da bi se zaštitio taj narod. Kako je vaša procena? Ovo pitanje, pa ovako, prvo što se tiče, znači, ljudi na samom terenu, i to smo videli iz niza istraživanja, zapravo iz nekih dokumentarnih serijala, ljudi na terenu sarađuju, život se nastavlja. Srbi i Albanci sarađuju, ako ništa, barem trguju, rade u nekim fabrikama zajedno, isto tako neke poslove vode zajedno, neke stvari se dešavaju, na primjer u Gračanici postoji jedna, da kažemo, privatna pivara u suštini, koja, gde su gosti i Albanci i Srbi i naravno ovi ljudi iz međunarodne zajednice koji su prisutni na terenu, tako da taj suživot, ne bih nazvao zajednički život, ali suživot funkcioniše dole i funkcionisao je i pre u određenoj meri, ne bih to rekao da je etnička distanca među njima mala, naprotiv, ali jednostavno život se nastavlja. Najbolji primjer toga je bio zapravo i pokojni Oliver Ivanović, koji je odlično pričao albanski i imao je i poznanik i prijatelj među Albancima, tako da to nije nikakva tabu tema dole na Kosovu i Metohiji. E sad, kako će institucionalna rešenja i politička rešenja biti, to je sad već drugo pitanje. Kao i sve stvari koje su ljudske tvorevine, one mogu biti upotrebljene ili zloupotrebljene, i to je od vajkada bilo tako. U nekim slučajevima se takve situacije korišćene da te zapravo takvi entiteti ili takve autonomne oblasti budu zapravo mostovi saradnje, a negde su korišćeni zapravo da budu seme nekih budućih sukoba i razdora. Može da se ide na obe strane, međutim, ja negde smatram dogod je to u okvirima, dogod međunarodna zajednica, pre svega Evropska unija, dogod je barem delimično zainteresovana za ovu normalizaciju, da će se to odvijati, da kažemo, manje više u nekom pozitivnijem smeru, gde će se zapravo sprečiti neki dalji nasilni sukubi. Da li će taj sukub između Srba i Albanaca biti konačno razrešen? Ja nešto ne verujem u takve fatalističke prognoze, konačno razrešenje nečega, to su sve procesi između ostalog. Pa ćemo videti. Svejedno, kao što je rekao kolega, dobro je da postoji dijalog i dogod se neke stvari rešavili se, barem debatuju o njima, diskutuju o njima i pregovara se o njima, na dobrom smo putu, barem što se tiče toga i pre svega zapravo što se tiče ljudi dole koji ipak moraju da opstanu i da žive, koji naravno žele da ostanu dole i da žive. Na toliko. Ja bih se osvrnuo na ovaj deo gde ste rekli da postoji opcija proširenja na druge opštine i da nije navedeno da striktno mora biti većinski srpski narod u tim opštinama. Moja nada je da je u tom planu ostavljena i ona mogućnost da se svi oni koji su raseljeni sa Kosova i Metohije 99. godine ponovo vrate na Kosovo i Metohiju, sad koliko postoji volja naše države ili koliko postoji adekvatan mehanizam koji bi uspeo u tom cilju, to je drugo pitanje, ali ako postoji volja i želja, ako se taj narod vrati na Kosovo i Metohiji, onda bi se naravno proširio i taj broj opština, bilo bi to jednostavno jedan logičan slet događaja i samim tim bi se još više učvrstila ta institucija u kom god obliku ona bila. Pa, kada govorimo o pitanju segregacije, mislim da ne bi mogli možda tako da govorimo, s obzirom da imamo opštine na jugu koje su manje više potpuno integrisane u kosovski sistem, radi se o nekih 4-5 opština na jugu, tako, i koje svakako pripadaju tom briselskom sporazumu, ali koje su potpunosti integrisane,
u tim opštinama takođe Srbi sarađuju sa Albancima, kao što je malo pre kolega napomenuo, tako da ne verujem da bi do tog došlo kao što, na primjer, u Republici Srpskoj ili u nekim drugim državama. Opet, to proširenje na druge opštine smatram da će teško doći. Bio je primjer sa 2015. ministar Vulin je pomenuo da opština Gora, najjužnija opština na Kosovu, je želela ili imala nameru da se priključi toj, ako je većinski goranski stanovništvo, imala nameru da se priključi tome, ali ja mislim da generalno to se prosto neće dogoditi, jer kao što vidite da ni samo formiranje toga nije već ni počelo zapravo, a kamoli završetak, tako da mislim da toga nema ništa. A sad što se tiče samog pitanja segregacije, kao što rekoh, mislim da to neće doprineti nekoj većoj segregaciji, ali ne verujem da će doprineti nekom većem ujedinjavanju između Srba i Albanaca. Mislim, za onaj običan narod, prost narod koji tamo živi, da se generalno to formiranje zajednice neće uopšte, neće njihove živote ni na bolje ni na loše promeniti, da će živjeti kao što su živjeli i do juče ili do pre deseta godina. Prosto to je na nekom većem nivou i to će više promeniti neke živote političara nego što će živote običnih ljudi promeniti. Hvala. Sad bih ostavio prostora za pitanje publike, slobodno se javite i možete da komentarišete, a ostavite pitanje. Evo kako. Ja sam Aca Lupšić, ja sam 25 godina radio na radioteleviziji Kragujevac, 98. sam boravio i snimao reportažu pred dešavanja. Bio sam sa Zoranom Đinđićem i glavnim odborom Demokratske stranke kada su formirali odbore na Kosovu i Metohiji. Onda i imao sam prilike da razgovaram i sa Azmom Vlasijem i sa svim tim ondašnjim funkcionerima kosovsko-metohijskih institucija i onda sam ja u tom svom reportaži iz Kosova Metohije rekao da li ovo bure barota koje će uskoro eksplodirati ili će se naći rešenje. Mislim, šta je greška srpske strane, odnosno naše strane, što mi polazimo od toga da su tamo normalne institucije, pa podjedan nisu. Zna se da je Kosovo i Metohija i da je tamo plemenski odnos između klanova, kao što je sada Haradinaj i Tači, i da takvi odnosi i dalje vladaju, iako je 21. vek. Institucije u Prištini su samo pokrivanje maska, a zna se kako se dogovori tamo stvaraju. Znači, usluga za uslugu ili pod pretnjom ili pod pritiskom. Znači, kad u startu imamo takav odnos snaga u Prištini, nemoguće je, kao što mi pričamo tako lepo, da će to dogovaraju i se pričaju, oni su mafijaši, zločinci. Ako tamo znamo da ide koliko droge ide preko Kosova i Metohije, to su relevantni podaci ne samo naših organa vlasti, nego imate i Interpolovih koji je pod pritiskom. Nismo spomenuli zašto je pod pritiskom i čijim pritiskom je došlo do povlačenja optužbi za, odnosno od crvenih poternica za određenim ljudima sa Kosova i Metohije. I sve dok imamo takvu neravnopravnost, mi tamo nemamo šta da tražimo, niti bilo šta možemo da dobijemo. To je surova realnost. Ovo što se mi zanosimo i što sad ovde pričamo, lepe priče, i mi polazimo, verujem, svi od nekih dobrih namera i dobrih želja, ali ko je sa druge strane? Pa evo pitanje, da li mi stvarno to mislimo da su tamo ljudi koji sa istim željama i kao što mi idemo da pregovaramo, ili ako imamo u vidu njihovu biografiju prethodnu i ko zaista vlada Kosovom i Metohijom, vi zaista mislite da će oni bilo kakve tačke dogovora, bilo čega da se pridržavaju? Ako su svi svedoci i svi oni koji su učestvovali u procesu u Haškom tribunalu za Haradinaja ubijeni, kako vi mislite da neko realno razgovara i pošteno razgovara sa nama u iskrenoj i poštenoj nameri? Kao i organizatora i kao predstavnika inicijative Mladih za ljudska prava, jeste da kažem da upravo zbog toga, upravo zbog nerazumevanja između ljudi, zbog generalizacije i predrasuda koje postoje, svakako da treba da budemo kritični i prema drugim vlastima i prema vlasti u Srbiji za postupke koje nisu
ili se ne pokazuju kao delotvorni, mi radimo programe razmene gde upoznajemo mlade ljude. I on, i to jeste jedna misija da se poveri. Šta je prednost? Izvini? Ovo što je gospodin pričao. Evo šta je prednost? Samo molim. Ovo što je on govorio, šta je prednost? Molim vas, samo strpite se, da dobit ćete pitanje. I sad bih prosto samo dao reč panelistima da odgovore. Mislim, ovo samo sam želeo da kažem zato što je važno da koliko god da smo kritični prema stvarima koje se događaju, moramo da damo neki podstrek za bolju budućnost. Ne samo da, kako da kažem, da cementiramo ono što jeste problem, nego da je nešto radimo da taj bolji život se i desi. To je, evo, moj lični komentar, izvinjam se, na što sam odužio. Izvolite, dajte slovo. Hvala. Što se tiče vašeg pitanja, ko je to na drugoj strani za pregovaračkim stolom, ja mislim da nije tako jednostavno odgovoriti na to pitanje jer ne bih pošao od toga da su na drugoj strani samo ti ljudi koje ste vi pomenuli, već čitav deo međunarodne zajednice, odnosno Zapada, hajde tako da kažemo, koji imaju jasne stavove. I mislim da kada pregovaramo sa Kosovom i Metohijom, mi jednostavno možda i ne dobijamo pravu sliku tih ljudi koji pregovaraju sa nama, nekih njihovih želja, mišljenja, jer je pitanje koliko su oni relevantni u tome kada se donose odluke šta će oni prihvatiti, a šta ne, i kakvi su uopšte njihovi planovi za dalje. Moje neko lično mišljenje je da zapravo njihovi stavovi se apsolutno poklapaju sa mentorima koji podržavaju njihovu nezavisnost, tako da rešenje ovog problema bi bilo ako bismo našli zajednički jezik upravo sa tim svetskim silama, a ne konkretno sa predstavnicima Prištine. Ovo pitanje koje ste vi pokrenuli je zapravo i deo, uopšte pitanje, no veliko i kontroverzno pitanje u međunarodnim odnosima. Da li oni koji su bili deo problema u sukobima mogu biti deo rešenja? Praksa je pokazala, hteli mi da se složimo s tim ili ne, svidelo se to nam ili ne, da najčešće jesu, moraju biti deo rešenja u stvari. To naravno ne negira da su oni bili uključeni ili bili počinili zločine za koje se terete, kao što ste lepo naveli, svedoci koji su nestajali, menjali iskaze ili su bili ubijani i tako dalje. I zato imamo i ovaj problem sada sa specijalnim sudom na Kosovo. To je upravo deo te priče gde je velika verovatnoća da će mnogi iz gornjeg ešalona prištinskih institucija završiti tamo. Mnogi se plaše. Pa sad, kako ja kažem, velike... Da, izvolite. Tužilac je podneo ostavku na zahtev američke strane, tako da ako Amerikanci su stopirali proces rada specijalnog suda, ako još praktično nije ni započeo, izvinjavam se. Ako su Amerikanci, znači znate, ako ste čitali izjavu tužioca, da je razočaran postupkom američke strane koji je iskazala nezainteresovanost za njegov rad i da on zbog toga podnosi ostavku kao specijalni tužilac koji treba da sprovede prve optužnice, onda i prolongiranje samim tim, i ako imate u vidu, ako složite kockice i vidite da je stopiran, vidite šta se tu krije. I nažalost, ja mislim, uopšte ne deme vaše optimističko mišljenje, mislim da svi ovi postupci koji sada su na sceni, znači sa stopiranjem formiranja suda za ratne zločine na Kosovu i Metohiji i stopiranja formiranja zajednice Srpske ošnjiste vode ka prizivanju svršenog čina u smislu uzmi ili ostavak, odnosno pritiska na nas, novi pritisak koji će natirati možda po znacima naveza vlasti u Beogradu da ne na kompromis nego na neku vrstu kapitulacije ili predaje. Jer nema ni jedne pozitivne, ni jednog pritiska zapadnih mentora, kako Aleksandar rekao, da prištinska strana načini bilo kakav ustupak. Niti su oni bilo koji ustupak za ovih od početka briselskog sporazuma do sada načinili srpskoj strani. Ako mi kažete neki ustupak, svakom čast. Evo, neću više da vam oduzimam vreme. Hvala. Ja nemam nikakve iluzije da međunarodna zajednica tamo vrši pritisak ili zapravo, sad pitanje koliko vrši pritisak, samo hoću da kažem zapravo da uopšte, da samo malo pomerimo fokusa Kosova i Metohije, da to stavimo i na druge regione gde su se dešavali ovakvi slični sukobi, tamo su ljudi koji su bili deo
zločina, počinjenih ratnih zločina, zapravo kasnije bili deo vlasti ili su imali neku ulogu u kreiranju, ajde kažemo, tih mirovnih procesa i tako dalje i tako dalje. Tako da to je taj problem koji sada se postavlja pitanje da li vi dalje želite sukob, jer bi te individue mogle da pokrenu opet nasilje, u ovom slučaju Kosovo i Metohija, ili ne. I onda zapravo to je nažalost tako, i to je jedna velika debata uopšte i kad se tiču međunarodnih odnosa koji se bavi izučavanjem ovih sukoba, to jeste problem. Da li ljudi koji su deo problema mogu biti i deo rešenja? Praksa je pokazala da ih ne možemo ignorisati u svakom slučaju, pa sad to da li se nama sviđa ili ne, to neke druge institucije nažalost apsolutno ne zanima i to je realnost, treba reći. Pa mislim da je tu ključna uloga i verovatno najvažnija uloga međunarodne zajednice. Mislim da je tu pregovor između Beograda i Prištine teško da bi išli ili možda uopšte ne bi ni išli da nije međunarodne zajednice. Dakle, na neki način se ona i pokrenula te pregovore, počeo od onih Bečke 2006. i 2007. pa posle i od 2011. ovih briselskih pregovora. Dakle, najvažnija uloga je ključna međunarodne zajednice i verovatno će ona usmeravati taj tok kako će dalje se voditi pregovori, kako će se dalje dolaziti do rešenja. Mislim da tu teško da će te dve strane same moći da iznađu to rešenje bez posredstva ili utjecaj međunarodne zajednice. Hvala lepo. Ja sam Zoran Stanišić, inače čovjek iz Kosova i Metohije. Ne zaboravite ono Metohiju nikad. Mislim da je. Ali imam dve primjedbe. Prvo, vidim ova hronologija 74. 2017. Za mene, koji sam živeo dole i koji sad imam nekih 65 godina, problem Kosova nije od 74. mnogo pre. I ko misli da je problem Kosova skori taj ili je nepismen ili namerno obstruira stvar. To je prva stvar vezana za to. Problem je mnogo dublji i problem... Međutim, druga stvar. Imam primetbu, pitao sam. Šteta što ovde nemamo tekst, ovaj tekst odluke o zajednici formiranja srpskih opština. Reći ću vam zašto. Sticajem okolnosti, pročitao sam taj tekst i prvo po meni, taj tekst zajednice srpskih opština onako kako je koncipiran i takav, i u to ne ide u prilog posebno Srbima. Teo sam da pitam, ali da konstatujem, tvrdim da je tako, vi znate, pretpostavljam da znate. Opštine su na Kosovu i Metohiji formirane po predlogu Ahtisarije. Ahtisarijev predlog, odnosno Evropska unija ima, opštine imaju mnogo šira ovlašćenja no što imaju kod nas. Sve ovo što ste pomenuli, što bi zajednica srpskih opština trebala da ima, to imaju opštine. I zajednica srpskih opština bi imala skup ovlašćenja koja imaju opštine. Međutim, da li svesno ili nesvesno, niste rekli, ali je činjenica drugo, da u okviru zajednice srpskih opština važe kosovski propisi. Kosovski propisi. Doslovce. To je što se tiče zajednice srpskih opština. Što se tiče dijaloga, ja bih voleo da mi neko kaže šta znači dijalog. Dogovaramo se i da polako sve poluge koje smo mi držali dole, sad ustupamo njim. Ostalo je još da im se ustupi zdravstvo, ako se ne varam, i prosveta. Policija, pravosuđe, jeste, sve ostalo je dato. I s druge strane, samo da se vratim na propise, neko je napomenuo, propisi su tako pisani, ako se ne varam, a ne varam se, verujte mi, imate zvanični engleski, jedna verzija je na srpskom, druga na albanskom, napravljena tako da mi tumačimo kako nama odgovara, Šiptari tumače kako njima odgovara,
a ovi nam određuju kako će da bude. I sam tog dijaloga je priča za malu decu, jer oni sigurno neće, mi smo dali sve, oni nam nisu ustupili ništa i neće ići neće uraditi ništa po pitanju zajednice srpskih opština, daj Bože da ja nisam u pravu, a ono što se dole dešava, to je zlo i naopak. Po meni, ja sam i tad pričao, rešenje je bilo da Skupština Srbije, odnosno Jugoslavije, kad je bila, donese odluku da je taj deo okupiran i da vidimo šta ćemo da se pomogne srpskom življu dole. Sve ostalo, ovo što pričamo i sad, dogovor i čuda. Kakav dogovor ako su, ako je Zapad ne 100%, nego 1000% na strani Šiptara, ja kažem Šiptara. Zašto? Ja ću da vam kažem nešto. Samo nešto, dozvolite. Ja sam rođen dole i živeo sam dole i svi koji su živeli dole znaju kako smo ih oslovljavali. Možete vi da pričate šta hoćete. Ali da vas pitam. Da. Da. Ovo nije pitanje, volio bi da mi pomenu, da potvrde moju priču vezanu za propise. Ja govorim, mogu simultano da prevodim jedno i drugo i da vam kažem. Ja se izvinjam, ne možete praviti duple pare. Znači, molim vas, dali ste svoj komentar, sad ću vam prokomentarisati i to je vredno. Samo da još nešto da vam kažem. Svaka čast, vi ste mladi i dobro je što ste mladi. Ali, imam osjećaj da imate kratko pamćenje, a to će da nam se osvjeti. Ja ću samo napomenuti, znači što se tiče hronologije, da je izabran taj vremenski period koji mi smatramo nekako najznačajnijim. Ne tvrdimo da je to jedini relevantan dokument i sigurno postoje razlozi i procesi koji su duži 30 godina koji su uzrokovali ovom problemu. Ja bih prepustio reč od Ilije, pa Stepana i Aleksandra da prosto daju neki svoj komentar na ovo što smo čuli. Što se tiče integracije, to je tačno, ali ne sve po kosovskim propisima, po kosovskom zakonu i na kraju na ustavu. Ona donekle ima pravo u slučaju da se donese određena odluka koja bi na neki način smanjila njena ovlašćenja ili bilo šta drugo uticala na samu zajednicu, da uloži žalbu Ustavnom sudu Kosova ili bilo pred njihovim pravosuđem. Ali sama, dakle, integracija, dakle, sve po kosovskim propisima, dakle, to je potpisano još 2013. u potpunjenom 2015. Sada što se tiče tog dijaloga, dakle, dijalog sigurno nema perspektivu, ima perspektivu, ali sa druge strane taj dijalog je pokrenut još pre više od 10 godina, dakle, počeši od 2011. zvanično briselski dijalog, ali imamo pre toga i 2006. i Bečki sporazum iz kog se kasnije izrodila ta nezavisnost, tako da to je jedan dugotrajan proces koji sad, ako govorimo, teško da možemo vratiti taj proces ili ga prekinuti. Mislim, šta je onda alternativa ako prekinemo ili nešto drugo učinimo? Dozvolite samo, šta smo dobili, šta smo izgubili? Šta smo dobili u dijalogu, a šta smo dali? Ako može samo. Postavili ste pitanje, evo sad će vam tamo istiti. Ovako, što se tiče ovog sukoba, između Srba i Albanaca, kao što ste vi rekli, 74. sigurno nije počeo, mnogo je ranije. Mi istoričari imamo, da kažemo, tu tendenciju da idemo još dalje u istoriju, to svakako stoji. Sad, naravno, vi kad pravite ovakve publikacije, ne možete da idete preterano unazad, ne zato što sad neko ne želi, već zato što u nekom trenutku mora to vremenski da se ograniči. Druga stvar, što se tiče teksta o zajednici srpskih opština, kolega je već, Ilija, rekao nešto već o tome, ono što je meni bio problem je to što kad je on potpisan 2013. ovaj prvi sporazum, ja nisam mogao da ga nađem na sajtovima naših institucija uopšte. Nisam mogao da ga nađem dugo vremena, sad može da se nađe, ima ga na sajtu Kancelarije za Kosovo i Metohiju, ako se ne varam, ali ja nisam mogao da ga nađem i morao sam da ga skidam na engleskom jeziku sa sajtova institucija iz Prištine.
jednostavno nisam znao šta tačno piše i to je bio veliki problem. Nešto sam u medijama našao, ali to je sve bilo šturo, tako da jedino što sam mogao je u to vreme, to sam i uradio, tako da to sve ima. Što se tiče Ahtisarijevog predloga, da treba imati na umu jednu stvar, da opštine kod Ahtisarija nisu isto kao i opštine u našem sistemu, to jeste tačno. Ono što isto tačno je da taj Ahtisarijev predlog koji je inkorporiran u Ustav Kosova 2008. Kosovskih institucija, da je on u stvari barem principiran sa strane Albanaca kao već veliki kompromis i već veliki ustupak Srbima. Naravno, to je pitanje koliki je to sad ustupak, ali tako se principira od njih i to jeste tako sad. Mi možemo da nam se opet sviđa ili ne sviđa, ali to jeste činjenica. Ono što se dosta često spominje u međunarodnoj zajednici kad se priča na ovu temu, da će to možda biti čak i neki slučaj dvostrukog suvereniteta na delu teritorije Kosova i Metohije, gde će zapravo tu zajednicu srpskih opština finansirati Republika Srbija, a da će se stvari dešavati po zakonima kosovskih institucija. To je opet sad u domenu nagađanja, ja to sad ne mogu da tvrdim da će tako biti, naravno, ali postoji zapravo da će da te institucije zajednice srpske opštine finansirati Republika Srbija i da će one tako opstajati dole. I sad, da li je to dobijeno u zamenu za ovo što smo dali i sudstvo i policiju, opet ostaje da se vidi, mi taj statut nemamo izrađen, ali da kažemo, to je neka ideja i to je neka sintagma koja, zapravo taj dvostruki suverenitet koja se provlači kroz ovaj te kuloare u međunarodnim odnosima kada se priča o toj temi. Da li sam još nešto htio da kažem, da li sam zaboravio? Mislim da je to za sada, Aleksandre. Možemo se. Ja ću pokušati da odgovorim na vaša pitanja, bilo ih je više i ušli ste baš duboko u temu. Vidite ovako, naravno slažem se sa vama da pitanje Kosova i Metohije se nije počelo postavljati 74. godine, tu je bilo problema i tokom Drugog svetskog rata i tokom Prvog svetskog rata, tu su bile seobe i tako možemo, ma i do kosovskog boja, ako vam je drago, ali to je ipak tema za istoričare, ja se ne bih time bavio, ali svakako da jeste ovo pitanje dublje, danas se bavimo ovim rasponom, jer bismo, kao što je rekao i organizator, želeli da, pored toga što komentarišemo situaciju, dođemo i do nekog rešenja, ili barem do neke povoljnije pozicije, predloga ili mačega drugog, što naravno možete i vi izneti danas ovde. Vidite ovako, 99. godine, kada je nastao problem na Kosovu i Metohiji, Srbija je pokušala, odnosno tada Savezna Republika Jugoslavija, da ga reši sama. I onda znate šta se dogodilo. U redu. I nakon toga su sledili pregovori, kao što je naveo moj kolega na početku, jedni, pa drugi, pa treći, četvrti i tako dalje. Mi ne možemo ovde da vam odgovorimo na pitanje zapravo šta naša država želi da postigne, jer mi nismo ovlašćeni pregovarači. Dakle, niko od nas nije u tom timu i mi zaista stvarno ne znamo koji je cilj, zašto se nešto prihvata, zašto se nešto odbija, šta je težnja. Ja mogu da iznesem svoje lično mišljenje da nakon svega toga što se izdešavalo, dakle i kada je bilo ratnog stanja i nakon toga i nakon proglašenja nezavisnosti koju mi nismo priznali i još puno zemalja, većina, rekao bih da je sada jako važno ostvariti pobedu ako ikako moguće upravo u tim pregovorima. Na koji način? Vi znate da je naša država za sve što se izdešavalo u nekom skorijem periodu istorijskom označena kao kriva. I kao takve iste pozicije sada i ona i druga strana imaju nešto da ispune. I naša država je pokazala da je ona spremna da ispuni sve što je do nje, ali da bi upravo time obezbedila pritisak na drugu stranu da i ona ispuni nešto. I da malo po malo dođemo do nekog rešenja koje će stvarno zadovoljiti jednu i drugu stranu. Tako da moje mišljenje da je jedina ideja bila u redu, evo mi ćemo raditi što je do nas, ali onda hajde vi uradite što je do vas. Tako da mislim da je to bio osnovni cilj kada su prihvatili i potpisali sve što su prihvatili i potpisali. Ja moram nešto da kažem. Samo pre prvo kad ste se predstavili, niste rekli odakle ste. Niste rekli. To je jedno. Čačka, vi? Kragujevac. Kragujevac, vi? Vi. Sve jasno. Jeste služili armiju? Niste. Tišina. Dobro, ništa, to je pitanje. Sve u redu to. Mi smo došli ovde da kažemo šta da radimo, da se dogovaramo. Vi nama držite predavanje, vi mlađi od nas.
Mi smo ratovali, mi smo se zaklinjali jednom, drugom, trećem. I držimo reč. Mi ništa ne kažemo šta da ne damo naše, da branimo naše, nego šta da damo, šta nam oni dao, da se slažemo ili ne slažemo. To je jedna stvar. Druga stvar, vi kažete da ste nevladina organizacija. Znači, mi smo dužni našoj državi, našoj vladi, ono što donese, ali oni moraju donesu ono što mi želimo. Malo pre rečeno je ovde, isto ovde, da mi hoćemo sve da ispunimo. Nećemo sve. Nije nikad rečeno sve. Ono tamo što oni žele, to neće nikad. E sada, čija je ovca, toga je levada, i to je to. Još nešto, mi smo svi sa Kosova odavde, vidite, svi smo stari. I sad vi prenosite mišljenja tih nevladinih organizacija. Oni što šamaraju očeve i majke poginulih po Beogradu, to je loša slika. Daj mi da kažemo ne damo. Kad su ustali u Kragujevcu ovdje da kažu ne damo Kosovo, tim je nešto, idemo do Raške. Niko nije to radio. Niko, nego je šta ćemo da damo, šta su oni rekli i svi završavate fakultete u Nemačkoj, dijete, idete za zapad. Ja sam tamo odradio svoj radni život, na sve demonstracije sam bio, sam sam izlazio na ulicu i šta je, ali neću o tome sad da pričam. Sad ovo, to nećete ni vi ni mi rešavati. Mi ukoliko ne budemo složni i ne kažemo ne damo, pa da ćemo nešto mora dati, to je druga stvar. Ali zašto mi izlazimo uvijek sa otvorenim kartama da se kockam? Ne možemo mi. Mi uvijek ima kažemo ne damo. To do Ibra ide nekako, od Ibra tamo nikako. I to Ivanović zna, poznao sam i njega lično. I znam, nećemo o tome da pričamo. I kako kažete, rade. Lopovi rade, uvek su radili i sad radi i radit će kasnije, šverceri. Ali onaj običan narod tamo, ko nema šta ovde u Kragujevcu. I ovde sam doživao ja, eto, ja sam i gore i u Nemačkoj sam i ovde svuda. I ovaj narod i šta ja znam. Da vam ne pričam, neću da vam oduzimam vreme, ali mi smo došli šta smo s ovim brošurama i ništa. Čim je nešto nevladino, svaka čast vama. E sad je za mene, sada to je jedan poraz, jesam za mene, ja umjesto na vas da se oslonim, vi sad mene pričate kako je šta je. Niko se ne drži 1244 rezolucije. To je nešto što je. I čovjek iz mnoga, eto, malo od Leposevića, mnogo kod Leška, oni su tad potpisali, oni su, umjesto da budu Ujedinjene nacije, taj problem, oni su ga prebacili na Nemce. Nemce koji su nas stalno, eto, mada sam ja tamo bio i ono, ali sam ja njima u oči puno što rekao. Neću da vam uzimam vreme, imao bi da vam pričam i da vam pričam, ali ovo moram samo da vam kažem. Poslije one demonstracije u Starom trgu, rudari sa Azijem Vlasijem i ono što je se dešavalo. To se mene desilo u Oberhausenu i zašto mi izašla je Pakistanka, isto tako koja je nevladina organizacija, kad je ona počela da priča, ona bolje poznaje Stari trg nego što sam ja otuda. E, ja sam to usto i evo da sam izašao i rekao sam moje mišljenje. Samo da vam kažem da su oni upućeni bolje nego mi. Sramota je što puno vas mlađih, ne mislim na vas, vi ste istoričari, pa znate, ne znam ni kad je bio Kosovski boj, ne znam ni kad su bili Mrnjavčevići, ni Nemanjići, nešto, ali znaju da kažu kul, parovi i ona druga stvar. Vama hvala, ja više neću da vam oduzimam vreme, nisam došao da vi držim predavanje, ja sam mislio da ću nešto više čut, da ću čut da će kažem ne damo, ne damo, ajde kako da branimo, a nikako... Ovo je dijalog. Prijatno. Pa dijalog, dobro, ali dijalog sa onima, ne između nas dijalog. Pa zašto da ne između nas? Da, otac i sin prodaju kuću. Sin prodaje dobro. Ne. Dobro, vidite, ali to tako je dijalog. Samo ja bih prokomentarisao to što ste... Onda prikupimo i ostala pitanja i onda ćemo na sve. Nećemo zapisati. Ako mogu sada ja... Jedno pitanje za publiku, pošto nas ovdje ima 20-ak, ako ne zamjerate, koliko ovdje ljudi je sa Kosova? Još uvijek živim ovdje. Ok. Koliko ljudi ovdje je pročitalo ovaj pamflet? Niste ranije bili upoznati s ovim? Ok, preporučujem svima da pročitaju. Pitanje za gospodina istoričara. Kratko, da ili ne? Da li se slažete s ovim što piše u pamfletu?
sa istorijskim činjenicama, po znacima navoda. Da ili ne, samo kratko, ne trebate dalje. Hronologija je dobra. I ovo su činjenice. Nešto od toga je tu svakako činjenica. Ne može, nije sigurno pisano na osnovu... Procentualno. Procentualno? Koliko je procentualno onda činjenica? Pošto sam ja ovo čitao. Ne, ne zanima me društvena nauka, izvinite. Zanima me istorija, istoričar. Nemojte da, ako postavljate pitanje, kod jedan procenti, mogu da se možda mere u zemlji, mogu da se mere metrima, ali ono što čini se uvek pitanje debata. Ja sad ne radim... Istina je uvek objektivna i jedna. Molim vas, gospodine, vi ste istoričar, pratim vaš rad, čitam vaše članke. I u tome se razlika. Recite, otprilike koliko onoga što piše ovde je istorijska činjenica. Ako nije... 75%. Ok. Za sve ostale, pogledajte šta je to Fondacija za otvoreno društvo i šta je to IHR, koja organizacija i kako programe sprovode po Srbiji. Ne kažem ništa, samo informišite se, pošto ste već ovde. Sad par komentara i par pitanja. Znači, ovde se govori o takozvanoj zajednici srpskih opština, koja je de facto jedna nevladina organizacija. Statut ima 22 člana. Neke nevladine organizacije, uključujući i vašu, ima bolji statut od te zajednice srpskih opština. Jedino tamo što je posebno je taj nadzor koji se pominje. Nadzor može biti kad ja čitam vaše članke na Peščaniku, na primjer, ali ja nemam nikakvu kontrolu, niti mehanizme kontrole, niti bilo kakve druga prava. Tako da ova debata nije debata, pošto se i više manje slažete, osim publike, niste debatovali ni o čemu, a priča je besmislena. Ono što ima smisla je taj briselski sporazum, o kome mi uglavnom ne znamo ništa. I kao što ste rekli, bio je skoro pa tajan. I šta imamo u tom briselskom sporazumu? Imamo vlast u Srbiji koja pregovara, koju neću komentarisati, kakva je. Imamo vlast u Prištini, ne na Kosovu, vlast u Prištini. Mi smo ovde u Srbiji, Srbi, pretpostavljam. Znači, ta vlast u Prištini nije predrasuda. Je deklarisana od strane BND-a, Nemačkog, na primer, CIA i svih ostalih, ranije javno, sada tajno, kao teroristi, pa su ukinuli, kao učesnici u teškom kriminalu, organizovanom kriminalu i svega ostalo. Tako da gospodin što je rekao je vrlo jednostavno pitanje. Znači, mi pregovaramo sa organizovanim kriminalom i kriminalcima. Što nije problem. Dešavalo se ranije u istoriji. Nikakav problem. Došli su Amerikanci u Italiju, pa su organizovali od italijanske mafije jednu veliku državu. Pregovarali su sa njima i organizovali. Što opet nije problem ako imate neku stranu kao što je Amerika. A mi ovdje imamo međunarodnu zajednicu koja bi trebala da bude garant toga što se dogovara i da sve bije ovako jednim velikim lenjirom po glavi i da nekako isposluje nešto da se dogovorimo. Ta isto međunarodna zajednica nije zajednica, a nije ni međunarodna. Više Evropska unija ili delovi te Evropske unije koji nisu, to jest koji su priznali Kosovo, manje više Nemačka koja ovde zavodi red već 40 godina. Tako da nemamo ni međunarodnu zajednicu, nego imamo delove Evropske unije koji bi ovde da zavode red. A zavode red i kod sebe. Kao što su zaveli red Carli Del Ponte, pa je zabranili promociju svoje knjige. Posle svih njenih otkrića o Kosovu i na Kosovu. Tako da mi ovde sada govorimo i možemo govoriti o ovoj lažnoj debati. Šta sa briselskim sporazumom? Ok, mislim da je to što ste pričali o briselskom sporazumu vrlo razumno, samo niste se dotakli do možda vrlo suštinskog pitanja. A šta i zbog čega mi pregovaramo u tom briselskom sporazumu? Ovde se priča i pominje, vi ste organizacije mladih. Evo vam jedna statistika o mladima. Na Kosovu je više od 40% stanovnika ispod 30 godina. To su mladi. Na Kosovu isto, to je
istina, Priština, nisam mogao naći podatak za celo Kosovo, ali pretpostavljamo da je Priština bolji primer, pošto je verovatno kao i Beograd najveći njihov grad. A 15% stanovništva ima fakultetsku diplomu. I mi bi trebalo da se mirimo sa tim mladim. Sad ću vam pročitati jedan citat. Debata. Nažalost. Znači, ovo je bila reakcija na osnovu, to jest zbog reči koje je, samo trenutak, reakcija na izjavu Jusuf Spahića, beogradskog muftije, da je Kosovo kolevka Srbije itd., pa je juče preključen, nisam siguran kada, Islamska zajednica Kosova, a podsjetit ću da je 96% stanovništva na Kosovu muslimanske veroispovesti. Islamska zajednica Kosova. Kosovo nikada nije bilo deo Srbije, a kamoli kolevka Srbije. Kosovo samo na kratko je bilo okupirano od strane Srbije. Za one koji misle da je to neki ludi muftija, fundamentalista ili šta već, pa tvrdi ovakve gluposti, nažalost nije. I to je pitanje za one koji su upoznati dole sa Kosovom i sa njihovim mladima, a vrlo često imam kontakata sa njima. Ko ih uči ovakvim stvarima, pošto mu nije samo muftija? I na kraju pričali smo o bezbednosti i integraciji. To je pričali ste. Niko ne pominje to, a zbog čega je taj narod ono nebezbedan? I oslanjamo se na KFOR. A zaboravljamo što je bilo 2004. godine. Zaboravljamo da je isti taj KFOR stajao i gledao. Dok se palilo i ubijalo. Zaboravljamo isto da i danas, bez obzira ko je počinjenac, da li su počinjenci Albanci ili Srbi, kako ko pređe most, kada se prebijaju, ti isti stranci prolaze u svojim lepim blindiranim vozilima i ne rade ništa. I ostalo me na kraju integracija. Mi pregovaramo, a pregovori podrazumevaju da svako da nešto. Ja koliko vidih, ne dobismo ništa. Mi pregovaramo zbog integracije srpskog življa. Naravno, svi zaboravljaju Gorance, zaboravljaju Rome, koji su isto tako ugroženi. Mi pričamo o tome, to je mladi gospodin priča o tome, kako su se oni integrisali, a žive u enklavama. Pa ja se ja pitam, šta znači ovo debata? Da, prvo pokrenuli ste mnoga bitna pitanja, a debata je upravo ovo, gde vi kažete šta imate, a onda vam ja odgovorim šta ja imam. Pod jedan, statut ZSO-a nije napisan. Tačka. On nije napisan, kad će biti napisan, evo sad upravo imamo probleme oko toga. Upravo oko toga je sada i problem. Ministar spoljnih poslova je upravo rekao da jednostavno bez statuta i uopšte da je sad vreme da albanska strana ispuni deo tog briselskog sporazuma, tako da statuta još uvek nema. Što se tiče Peščanika, ja konkretno mogu za sebe da govorim, nikad nisam pisao za njih, niti imam jedan članak na Peščaniku, možete da proverite vrlo lako, proverljivo. Što se tiče martovskih pogroma 2004. oni su nesumnjivo pogromi, nesumnjivo je da je KFOR u najvećem delu zakazao, opet bilo je jedinica koje nisu zakazale. I, na primjer, jedan od italijanskih komandira je i odlikovan od Srpske pravoslavne crkve zato što je zapravo pokazao kvalitet kao čovek. Tu nije odlikovan NATO, tu nije odlikovan italijanska armija, tu je odlikovan taj čovek koji se pokazao kao veoma sposoban komandir. Bojna zastava je istaknuta, bojeva munica je stavljena, Pećka patrijaršija u tom slučaju je odbranjena. Da li je to mnogo? Ne kažem da je mnogo manastira je stradalo, imamo podatke, to je činjenica, niti ko spori tu činjenicu. Što se tiče toga da su oni bili prvo označeni kao teroristi, pa onda borci za slobodu, i to je tačno, prvo su bili označeni kao teroristi, a onda je nažalost naše institucije, i sad moramo malo mi da se pogledamo u ogledalo šta smo mi uradili da bi došlo do ovoga o čemu mi sada pričamo i pokušavamo da vadimo kestenje iz vatre u suštini, ovo je vađenje kestenja iz vatre, ništa drugo u suštini, to je da vi kada date
povoda međunarodnoj zajednici da promeni svoj narativ o tim teroristima, pa ih nazove borci za slobodu, morate se zapitati, a šta ste vi to uradili da do toga dođe? A naše snage, koje su svakako sposobne, su mogle da pokušaju da, na primjer, Adema Jašarija, koji svakako nije borac za slobodu i koji svakako nije bio borac za demokratiju, što svi mi znamo, mogli su da pokušaju da ga uhvate, a bez da izgine cela njegova porodica. Samim tim, oni su dobili izgovor da to urade. 98. koliko se ja sećam, 98. Ne, nije. Kada? E sad, kad smo oko toga, meni je mnogo žao, ali realizam i realnost međunarodnih odnosa je takva da jači određuje šta će se desiti. Ako im vi date izgovore šta će se dešavati, to će se dešavati. Ja uvek postavljam pitanje, i to ću uvek postavljati pitanje, šta smo mi uradili da do toga ne dođe. Ja ne kažem da smo mi bezgrešni, ja ne kažem da su svi naši potezi bili genijalni, ali mnogo toga smo i pogrešno uradili. Kada je pokrenuto pitanje i kada su mnogi pokretali pitanje Kosova, naše institucije, ali tada je to još bila i SFRJ, su to pitanje stavljali na stranu, okretali su oči od tog problema i tako dalje, i to je činjenica. Mi sad moramo da vadimo kestenje iz vatre i zato imamo upravo... Pa ti komunisti su bili između ostalog i Srbi, kako da vam kažem, a to su radili zbog vlasti. To su radili zbog vlasti. Sad je kasno. Toliko od mene za sada, možda Aleksandar ili Ilija ima još nešto. Dodao bih prvo, ajde, na gospodina koji je bio poslednji, spomenuli ste 97. Ja bih spomenuo 95. 95. godine Sjedinjene Američke Države Kosovo proglašavaju za teritoriju od nacionalnog interesa SAD-a. I ovde su se ljudi sa podsmehom odnosili prema toj vesti, a onda smo kasnije videli šta to znači. Izvinite, pustite samo čoveka da odgovori vama na pitanje. Mi svako ko postave pitanje saslušamo, pa onda mi odgovaramo ako može, jer ovako zaista bismo prekidali, ne znam kad bismo završili. Evo, čućemo od gospodina, pa možemo da debatujemo, to je debata. Dakle, pitali ste šta je debata, debata kažete i vi mišljenje, mi kažemo mišljenje, izađemo, da li se istim stavimo, da li se različitim, to nije važno, važno je da se debatuje, važno je da se čuje svako mišljenje i evo ovdje ima prilike da se čuje svako mišljenje. Pa, jel mogu ja prvo da odgovorim na dva gospodina? Mislim, hvala. Takođe, u NATO paktu znate koja država je glavna. Ista ta država. Tako da u principu doći do rešenja svih ovih pitanja koje ste naveli i svi problemi koji su nastali vode na jednu istu adresu. Tako da mislim da bi tu trebali da imamo strategiju kako da ostvarimo neke naše interese. Što se tiče vaših komentara i pitanja, želeo bih da vas obavestim sledeće. Rekli ste da se u Kragujevcu ništa ne radi, otprilike, da se ništa ne radi o tome da se odbrani Kosovo i Metohija, da se čuje nešto o tome, da ne znamo kad je bio kosovski boj. Evo, ja ću vam napomenuti da Kosovo, kada je apliciralo postane član UNESCO-a, studenti su se okupili i imali su protestnu šetnju od Pravnog i ekonomskog fakulteta, ja mislim do Krsta. Zatim prošle godine 9. decembra mogli ste na Pravnom fakultetu da pogledate film Borisa Malagurskog Kosovo u momentu civilizaciji, koji na nedvosmislen način objašnjava čija je kulturna baština na Kosovu i Metohiji, ko je to gradio, zašto, čije to treba da bude i zapravo čije jeste. Tako da postoji inicijativa i kod mladih što se tiče ovog pitanja, što je jako dobro, što bih pozdravio ovim putem. Što se tiče nevladinih organizacija uopšte, one ne moraju nužno da budu negativne i to bih želeo da vam objasnim, jer upravo su te nevladine organizacije i studentske organizacije koje su, na primjer, dovele Borisa Malagurskog, koje su organizovale protestne šetnje, koje imaju svoje časopise gde pišu na ovu temu, a ako svako ko misli da je potrebna nova inicijativa,
Verujte, toliko je jednostavno napraviti novu nevladinu organizaciju u Agenciji za privredne registre, popunite dokumentaciju, date 5000 dinara i vi imate udruženje koje može da se bori za to i to. Tako da pozivam sve koji imaju dovoljno energije i znanja i misle da može bolje u bilo čemu ili da pomognu nekome drugome ko nešto radi, da se sami aktivno uključe u tom i onda će ovaj svet i društvo sigurno biti bolje. Sve mi je to jasno o čemu govorite, ali ajde sad da prepustimo ne bih dalje imao šta da dodam, s obzirom da su kolege rekle u principu to što ste i pitali, tako da ako ima dalje pitanja, mislim, ja dobro, to je znači slovo S, ne treba. Glasam se jedno. Dobro, vi ste po nacionalnosti Srbin, znači prvo slovo S. Usvrćim se na one reči pre početka, šiptar, šiptarija i tako dalje. Na karti vidim prevod ovde, zato me povuku. Znam da čitam šiptarski, ali ne znam ga prevedi. Jer sam ga učio u školi 3 godine. Možete da podignete ovde gde piše Kragujevac, na toj državi, šta piše, da li piše Šćiptarija ili piše... Znate šta, postoji nekoliko presuda u Srbiji gde govor mržnje se iskazuje tako što se Albanci klasifikuju kao Šćiptari. Lepo ste uzeli, od 74. 74. I nemam nameru, izvinite, ali samo da vam kažem, mlađi ste, sigurno ste mlađi od 74. Naravno da jesu. Da. E, sad ću da vam kažem, ovo je rađeno 74. Ja sam rođen 63. Znam neke stvari šta su dešavali 70. godine. Bio sam dete, mlađi možda od vas. E sad, ne morate odmah, vidite, podignite ovde šta piše. Drugo, od lepo je to što ste se 74. donešena komunistička odluka, a to ćemo sad odgovarati kao nevladinim organizacijama, da... pošto su C i Š posle slova S u azbuci, mora da se Šiptari nazovu Albancima, da budu ispred Srba, to ne znate, i Cigani C da se nazovu Romima, da budu ispred S, ispred Srba. Da vas obavesti, mladi ste, to potiče od toga. Mi rođeni dole, poreklom, to znamo. A vi, gospodine, ne znate, u Čačku to ne znaju, nisu imali te sukobe, ne znaju o tome. Nije stvar, samo da razrešim, ja poštujem vaše mišljenje, ali samo prosto nazivati ljude... Ali slobodno, e, ovo isto, debatu, gospoda je malo pre pitao šta je debata, izvini, samo još ovo. Malo pre ste rekli da je to mišljenje. Onda da prevedete ovde ovu reč, debata do dijaloga, to je, mislim, nije srpska reč, da bude mišljenje o Kosovu i Metohiji. Da bude prevedeno i to na vašem BIM-u, kad imate u buduće ovako neko predavanje i tako da mi koji se osjećamo Srbima u duši, nije strašno biti nacionalista. Ponos je biti nacionalista. I Tuđman je bio nacionalista, stvorio je svoju državu. I mi Srbi treba budemo nacionalisti da imamo svoju državu. Problem je biti šovinista. Nacionalista nije problem. Ja sam srpski nacionalista, nisam šovinista. Eto to. U redu. Hvala na sugestiji i na izraženom stavu. Ja bih samo, poslednje pitanje, izvinite, vi ste držali tercu 10 minuta, skupili smo odgovori, ne možete sada da pitate. Možete, kako god vi hoćete da interpretirate, ali ne možete debatovati na taj način sa mnom sad. Postavili ste pitanje,
Pustite me da dovršim debatu. Ja sam ovde organizator. Nećemo se nadvikivati. Nećemo se nadvikivati. Gospodine, gospodine, pogledajte me. Znači... Ne morate da... Izvinite, da završimo samo debatu. Da završimo samo debatu. Samo jedna stvar, minut i daćemo vam reč. Znači, poslednje pitanje za vas jeste kako vidite zajednicu srpskih opština kada se unutrašnji dijalog zvaničan u Srbiji desi? Znači, kada se završi? Pa, mislim da je jako daleko taj period kada će to biti okončeno, s obzirom da postoji... Pošto postoji zastoj u pregovorima, generalno vidim što je bilo i juče, tako da mislim da teško sad govoriti kako će i teško na što će ona ličiti. Međutim, bar sudeći po onome što je donet, odnosno što bi trebalo da bude, dakle, Briselskim sporazumom, trebalo bi da ima ta neka ovlašćenja koja bi trebala da garantuju, kako i samo stoji u Briselskom sporazumu, predstavničku ulogu prema vlastima u Prištini. Dakle, da li će to biti ili da li neće biti, možda će doći do promene, vidimo kakva je situacija u Prištini, kakva je situacija u međunarodnim odnosima. Mislim da je jako daleko sa to govoriti, ali opet sa druge strane čujemo da bi taj dijalog, odnosno taj sa Prištinom sporazum obavezujući, treba da bude gotov naredne godine ili najkasnije 2020. kako rekao sam predsednik države. Tako da sada kako će to izgledati, mislim da je, ne znam, nerealno možda očekivati kako će izgledati da mi sad to osmislimo. Unutrašnji dijalog kod nas je organizovan u suštini suviše kasno, suviše malo, suviše kasno. Taj unutrašnji dijalog je trebao da bude vođen davno. Zapravo upravo tih 74. ili kasnije ili ranije, zapravo, međutim tada ja nešto ne vidim da ste učestvovali svi toliko vatreno u tom dijalogu do raspada SFRJ. Zašto niste učestvovali i zašto se niste borili za to da učestvujete, to je sad pitanje za vas. Taj unutrašnji dijalog, kakav je, takav je, po meni sve što je rečeno na njemu bilo bi relevantno, ali da nije izrečeno 2017. na 2018. godinu. Žao mi je, ali vi ste vašu priliku imali da ste iskoristili, mi možda ne bismo bili u ovoj situaciji u kojoj sada ovde razgovaramo i hvala Bogu da razgovaramo i trebamo da razgovaramo. Pa, šta da vam kažem, ti neki disidenti poput Dobrice Ćosića i nisu bili toliki disidenti kad se u nekom ruku pogleda. Tako da ja naravno razumem i disidente onog vremena, svakako da su i trebali da se oglase, ali vaše vreme nekako polako prolazite li vi da se pomirite s tim ili ne, a mlađi ljudi dole pokušavaju da ostanu dole, neki pokušavaju da ostanu dole, ima takvih primjera koji se bore, a ja mislim da mi treba da im pomognemo svakako kroz, kao što je kolega rekao, kroz razne inicijative, bilo simbolično ili zapravo, na primjer, Fondacija Osmeh na dar, Arno Gujon i ostali koji zapravo nešto pokušavaju da urade konkretno. Po meni je taj moment jako bitan i naravno da razgovaramo na ovu temu, kao što ste imali prilike da kažete, ja se nadam da ćete još imati prilike da kažete šta mislite i da date neko pitanje, komentar, tako bi ja sad završio svoje izlaganje za sada i dao reč kolegi. Hvala. Samo da ne ostanem dužan gospodinu za Kosovo na monitoru, ja koliko se sećam, pesma Goca Lazarević ide kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo, ko da mi otme iz tvoje duše Kosovo. Pa da li mislite da ona u toj pesmi priznaje nezavisnost Kosova ili zapravo misli na našu južnu pokrajinu i na sve ono što je naše dole? Dakle, niko ovde među nama nisam čuo, a ispravite me ako rešim, da je priznao nezavisnost Kosova, da mi pričamo o nekoj nezavisnoj državi, da mi mirimo sa nekom realnošću koju neko nameće ili bilo šta slično. Mi pričamo o predlozima koje je naša vlada dala kako rešenje da se donese i komentarišemo to isto kao što komentarišete i vi. Ja nisam član ove organizacije, ja sam pozvan kao gost da delim svoje mišljenje kao što ste vi kao publika došli i delite vaše mišljenje. Što se tiče budućnosti zajednice srpskih opština, kao što je rekao gospodin iz prvog reda, naravno da ne možemo znati kako će to izgledati i da li će uopšte postojati, jer ako se ne nastave pregovori kakvo je trenutno stanje, možda uopšte to neće biti rešenje koje će garantovati mir u narednim godinama i nadam se vekovima. Hvala. Budući
ne možete da govorite, znači, znači imamo ovde ruku, nećemo se o tome raspravljati, umesto da govorimo o temi, gospodin ima pitanje. Ok. Dobro večer. Ja sam Elzik, predsjednik društva Srpsko-Palestinsko prijateljstvo. Poreklom iz Palestina, ali 50 godina živim u Srbiji. Znači, više sam Srbin nego što sam Palestinac. Gospodin Steven je rekao da Evropa došla do Briselskog sporazuma da ne bi to desilo što je desilo Dejtonski sporazum. To treba da mi objasnite. Drugo, vi kažete da treba promena ustav Srbija. Po vašem, vi ste rekli da bi došlo do Briselskog sporazuma. A šta to znači? Da li to znači promena ustav Srbija, priznavanje Kosova, takozvana država Kosova i Metohije? To tako ja shvaćam. Drugo, mi znamo da ko odlučuje na Kosovo ne odlučuje Šiptari, ponovo ja kažem Šiptari ili Albanci, nego odlučuje velike sile i mi svi znamo. A zašto ne bi razgovaralo zajednice albanske opštine? A što zajednica srpska opština? A svi znamo da je to srpska teritorija, srpske narode žive ovde. Zašto ne bi međunarodna zajednica razgovarala o tome? Zajednica albanske opštine, ne zajednica srpska opština. Toliko, hvala. Hvala. Hoćemo da dobijemo i pitanje od gospodina pozadi, pa onda da, da završavamo sa odgovorima na ta pitanja. Da ustanem ili može ovako? Možete i tako. Samo budite sažeti, eto, to vas molim. Hvala. Da je na mom mestu Ciceron, on bi rekao da i u svaki govor je počinio sa tim da Kartaginu treba završavao, da Kartaginu treba razoriti. Briselski sporazum najverovatnije nikad neće biti primenjen zato što ne postoje garancije albanske strane niti je spremna da ga prihvati, a to se vidi iz 2017. na 2018. postojanja enklava kao što je recimo Velika Hoča i pogotovo položaj drugih nacionalnosti na Kosovu koje nisu albanske. A prvo da predstavim sebe, samo ne sam činjenica, ja sam vjerojatno prvi Srbin koji je 1986. još kao student napisao u novinama da Albanci imaju pravo, demokratsko pravo da traže republiku. Normalno pitaju ako to rade na parlamentarni i na ostali način kao što je moguće. Onda sam, tri put sam nisam sa Kosova, niti bilo koga imam na Kosovu. Dakle, nemam ni rođake, ni ništa. Tri puta sam bio na Kosovu. Zadnji put, 1991. sa, kao novinar sa Natašom Kandić, pratio sam delegaciju Južnog Tirola koji je pokušao da primeni na Kosovu i Metohiji metode koje su, kako je regulisana situacija u Južnom Tirolu, i tad se desila zanimljiva situacija kada sam sedeo sa Albanci su mahom kukali tad na ono trovanje, na ostale stvari, a Srbi uopšte nisu dolazili na sastanke, pošto se ta delegacija sretala sa Srbima i sa Albancima, ali smo bili za 1. maj u Štrpcima i možda sam prvi put na Brezovici, gore na Šari, prvi put sam bio u situaciji, sedao sam za stolom sa Adevom Demaćem i Škelzinom Malićem i moj prijatelj tad koji je radio kao novinar u intervju, Momčilo Petrović, pokušali smo, mi su bili na spratu, a dole sedao Momčilo Trajković koji u to vreme bio predsednik izvršnog veća Kosova, dakle vlade Kosova, autonomne pokrajine Kosova i Metohije. I otišli smo nešto do WC-a, jeli neku jagnjetinu za 1. maj i ostalo, i ja mu kažem, gore smo sa Demaćem, sa Surojem, sa Malićijem, ajde molim te dogovorite se sad, nek uđu u parlamentarni sistem da ne bude kasnije krvi do kolena i ostalih stvari. Međutim, on je rekao,
oni znaju gde sam ja, neka dođu ako hoću, ovi normalno nisu došli i na kraju ništa nije bilo te, dakle, i kad sam bio u istorijskoj prilici da regulišem, nešto nisam uspeo, kad smo se vraćali sa Kosova, počelo ono Borovo naselje i onda je krenuo rat, onda se desilo, oslobodačka vojska Kosova je skinuta sa liste terorističkih organizacija posle samita balkanskih državnika na Kritu, kad je odlučeno Sloba i Fatos Nano, tadašnji premijer Albanije, su se ljubili i odlučili su da Balkan pripadne balkanskim narodima. U tom trenutku je ponovo aktivirana oslobodilačka vojska Kosova i tad je američki kongres doneo odluku o posebnom zainteresovanosti Kosova. To znači nikakve, kako u ovom trenutku nisu rešeno na prostorima Balkana albansko i srpsko pitanje u tim nekim nacionalnim okvirima, mislim da nikakve, nažalost, niti razgovori, niti debate uvek moraju da imaju dva sagovornika, nažalost mislim da Albanci u ovom trenutku nisu spremni da budu sagovornici za to. I drugo, mislim da oni nisu prava adresa sa kojom bi trebalo razgovarati. Prava adresa sa kojom bi trebalo razgovarati je Donald Trump ili američki predsednik. I sve, kosovsko pitanje nije političko pitanje, zaluđujemo se ovde zajednicu srpskih opština, kosovsko pitanje je vojno pitanje. Do onog trenutka, dok postoji Bond stil na Kosovu, dotle ne postoji mogućnost političke ili bilo kakve drugo rešenja Kosova. Samo uništenjem Bond stila ili njegovim pomeranjem, što mislim da može da se desi ako Trump ispoštuje neke svoje odluke u narednih, do kraja mandata u narednih 3 godine, može da se desi da vojsku vrati u Ameriku, a samim tim tada će verovatno nestati i države Kosovo i svih ostalih. Da ne citiram sta Čomsku, koji je skoro dao jedno jako zanimljivo mišljenje o tome da Albanci nažalost predstavljaju najveću sramotu u Evropi. Ono što stalno zaboravljamo, da većina stanovništva Kosova nisu naši državljani, nego državljani koji su došli iz Albanije. I da završim sa onim svojim prijateljem Ciceronom i da kažem da Kartaginu nažalost treba razoriti. Hvala na ovim pitanjima. Sad dajem panelistima reč prosto da prokomentarišu odgovore i time ćemo završiti debatu. Par stvari. Prvo, da li sam ja lično za promenu Ustava? Nisam. Da li to mogu da sprečim? Teško. To ćete morati da radite na izborima ili protestima ili peticijama ili nekim inicijativama, ne znam, revolucijom. Ja sam rekao da vlada hoće ili će morati da ga promeni. Ja to, da li sam ja vlada, nisam, da li govorim u ime vlade, ne govorim. Pa, ako su rekli da su za evropske integracije, da je to jedan od strateških ciljeva, nažalost, postoji poglavlje 35, tako da to je to. Ja to nisam izmislio, ja nisam to ni potpisao, to jeste tako za sada. Što se tiče Dejtonskog mirovnog sporazuma, negde je mišljenje međunarodne zajednice bilo da kad vi potpišete jedan mirovni sporazum, da je samim tim čitav sukob rešen i da će onda da se zapravo stvari rešavaju maltene spontano na terenu. Pokazalo se zapravo da u odnosima između Srba, Bošnjaka i Hrvata u Bosni i Hercegovini to nije bio slučaj, kao i što se tiče još nekih drugih mirovnih sporazuma koji nisu doveli do razrešenja sukoba. Koga kriviti za to? Političke elite svakako su oni najglavniji i odgovorni uopšte za potpisivanje svih mirovnih sporazuma, ali treba se zapitati koliko smo i mi odgovorni koji smo birali takve političke elite. A što se tiče Cicerona, to nije rekao Ciceron, to je rekao Marko Katon, stariji ili mlađi, pogrešit ću sada, ali svakako je rekao da Kartaginu treba uništiti. E sad, da li će do toga doći? Ja se plašim da naše poverenje u Trumpa, tu ne uračunavam sebe, je malo preterano. Trump možda jeste predsednik SAD-a, ali institucije SAD-a su malo ozbiljnije nego što je Donald Trump, plašim se. I oni stvari ne rade tako preko kolena kao što njihov
trenutni predsednik radi, niti rade to preko Twittera, to su ozbiljne institucije koje neke stvari rade na duge staze, to je strateški promišljaju svoje ciljeve i kako da ih ostvare, te mislim da bond stil ovde ostaje još dugo, dugo vremena, nešto ne vidim da će se to menjati, naročito kao pošto su se opekli sa povlačenjem svojih trupa iz Iraka, pa evo šta imamo sad u Iraku, ili do skora smo imali u Iraku islamsku državu. Da li će ponoviti takvu grešku, da je do Trumpa možda i bi, ali tu se ne pita jedino Donald Trump i to je sreća u nesreći. Toliko za sada, bilo je još mnogo komentara i pitanja, ali ja nisam, ovo su mi tri koja su mi ovako bila najupečatljivija. Aleksandre, Ilija, ko hoće da... Aleksandre? Da, pa kao što je rekao kolega koji je istoričar, nije bio daleko od istine, oni koji vode ovu državu i kojima je primarni cilj integracije u Evropsku uniju, dakle primarni, prvi broj jedan, kako mi shvatamo, a s druge strane da ne priznaju Kosovo i Metohiju, ali da se uzmemo za ovaj prvi, to je regulisanje tih propisa, to jest usaglašavanje propisa sa Evropskom unijom. Tako da mnoge stvari koje su u Ustavu sadržane ne dozvoljavaju da se dalje usaglašavaju neki propisi, jer u Ustavu piše nešto kako bismo mi sami uredili, a ne kako je već uređeno po nekom sistemu koji postoji. Što se tiče Kosova, to je posebna tema, dakle da li bi ostala preambula ili ne, to je posebna tema, ali to je jedna preambula, nema veze u odnosu sa onim ostalim što je bitno u Ustavu. Preambula je inače uvod u Ustav, dakle neke države tu stave istoriju, kao na primjer što je Hrvatska, neke ne stave ništa. Ono što stoji u preambuli čak nije pravno obavezujući. Dakle, možemo u ambuli napisati skoro pa bilo šta, to neko pročita i kaže aha, okej, ali to nije pravno obavezujući. Kao prvo, nacrt Ustava se tek stvara i to se radi godinama, znači to će možda se radi još čitavu deceniju, pa bih tek onda mogao da vam kažem šta će se ubaciti, šta će se izbaciti, dakle to je proces kao što su rekli kolege i za čitavu ovu priču. Znate kako, od sve države menjuju ustave. Neke češće, neke ređe, neke na 100 i 200 godina jer su osmislile nešto što je bilo revolucionarno, kao na primjer što je Ustav Francuske, a neke moraju češće jer ili usaglašavaju nešto sa nekim drugim institucijama ili vide da su pogrešili ili jednostavno društvo menja svoje potrebe. Pa nije društvo bilo isto pre 40 godina i sad. Primjer radi uzimamo porodični zakon, tad su bile neke druge vrednosti, neke druge stvari, danas su potpuno druge. Da li je dobro ili ne, to je sad jedna posebna debata, ali bih da se držim zadate teme i da tu dam završnu reč. Ako posao, čim pomenjati ustav, menjenju ustav, znači da to ističi posao? Upravo tako, ja vam kažem, preambula čak nije pravno obavezujuća. Dakle, to što piše, oni koji nisu na našoj strani će nam reći, pa dobro, ok, nama ne smeta to što piše, ako je vama lepo, ali to nama ne znači ništa, mi smo ga priznali, nažalost. S druge strane, nama to znači, ja sam prvi koji lično nikad ne bih dozvolio da se to promeni i koji bih lično voleo da ne postoje nikakve prištinske institucije. Ali mi ovde govorimo kako idu neki procesi koje neko drugi započeo i koje vodi i koji vode nečemu. Ja bih se osvrnuo na neke stvari koje smo do sada rekli koje su možda ključne. Naš pregovarački tim je rekao ništa nije dogovoreno dok sve nije dogovoreno, što su rekle moje kolege. Hajde prvo to da analiziramo. Ako ništa nije dogovoreno dok sve nije dogovoreno, onda nema razloga da se brinemo šta god da je trenutno dogovoreno. Primera radi, možda se nama ne sviđa što su dobili pozivni broj. Ali ako se mi konačno sa njima ne govorimo onako kako nama odgovara, pa izgubit će taj pozivni broj. Kao i sve drugo što su do sada dobili, razumete? To je prva bitna stvar. Druga bitna stvar, situacija u svetu se menja. I moć, koliko možemo primetiti od svih nekih analitičara, ide na istok. I to Srbiji odgovara. Neke su procene će u narednih 5 godina biti najveći pritisak da Srbija prizna Kosovo i Metohiju ili na koji već god način da ona njima učini ustupak, jer će dotle biti prevaga tog zapadnog uticaja na Kosovo i Metohiji i na Balkanu generalno. Dakle, geopolitičke okolnosti idu u korist naše države. I naša država je dakle rešila da stupi u pregovore
kojima će pokušati da obezbedi što bolji položaj za naše stanovništvo na teritoriji Kosova i Metohije, a kada dođu povoljnije geopolitičke okolnosti, ako se iseli Bonstil, kao što je rekao gospodin iz publike, ili tako neke veće stvari, pa naravno da će tada politička elita, nadamo se, iskoristiti trenutak i rešiti ovo pitanje. Izvinite, samo pustite ljude da govore. Ne, izvinite. Izvinite, vi ovde nije reč o stranama, ovde je reč o jednom argumentovanom razgovoru i pokušaj da se odgovori na pitanja. I ne, nemoj, molim vas. Ne. Znači, dao bih reč ili i onda završavamo sa panelom da prosto prokomentariš. Pa, ne bih imao šta dodatno da dodam, sad da su kolege otprilike sve rekle, samo što bi se to promena Ustava što se tiče, dakle, zašto menjamo Ustav? Generalno, sve države kada pristupaju Evropskoj uniji, a što smo im odredili kao strateški cilj, moraju određeno svoje zakonodavstvo da usklade sa državama Evropske unije. Imamo primjer Hrvatske koja je amandmanima donala 2011. dvije godine prije nego što je ušla Evropsku uniju. Takva će situacija biti i sa Srbijom, da li će ona doneti amandmane ili će doneti ustav, ali svakako građani će se pitati na referendumu da li će prihvatiti ili neće da prihvate. Ali generalno... Izvinite, pustite čoveka da odgovori na pitanje, molim vas. Ali se odnosi i na Kosovo, dakle, kao što će se menjati zakonodavstvo što se tiče trgovine, kao što se tiče zakon o radu, kao što se tiče drugih oblasti koje reguliše Ustav, tako će se menjati i oni menjati možda neće da se menja, ali kažem, trebalo bi kao, što je jasan stav kakav Evropska unija ima, odnosno većina njenih članica prema tome. S obzirom da je jasno da Evropska unija neće da uveze taj problem koji postoji. Tako da, to je neka druga priča, dakle, sigurno će doći do promene tih određenih članova Ustava ili će doneti novi Ustav, ali svakako će se građani pitati o tome šta žele da kažu, da li su za ili protiv, ali to je neka druga priča, vrijeme ispred nas, pa će ono pokazati kako će se sve to odvijati, da li će biti menjanje Ustava, da li neće, da li ćemo pristupati drugačije tom problemu, da li će se formirati zajednica srpskih opština, da li neće, ali to je sve vrijeme će pokazati, kao što rekao. Ja ću samo dodati, pošto očigledno da nije publici bilo dovoljno odgovora, da mislim da su mnogi zapravo išli na tome i da su dali odgovore na pitanja koja su bila postavljena, ali ostali smo uskraćeni za to pitanje Ustava i veze sa Kosovom. Ono što ja mogu da iznesem jeste da Srbija je vezana međunarodnim sporazumima i samim poglavljem 35, i ja to ne govorim sad kao neki checkbox koji se tu stavi, već u njemu stoji zapravo da u odnosu kako bude izgledao taj pravno obavezujući sporazum koji smo već ovde pomenuli, o normalizaciji, u skladu sa njim će biti, će se desiti zapravo izmene Ustava. Kao što, ne znam, za poglavlje 23, koje reče o pravosuđu, izmeni načina na koji se biraju sudije, tužioci, danas se razgovara ili ne razgovara o tome. U tome je uslovljenost procesa evropskih integracija i pitanja Kosova. I ono što bih na kraju negde završio jeste da verujem da je vama bilo u nekim trenucima napeto ili možda neprijatno odgovor ili pitanja koji su dolazili, ali to očigledno znači da moramo da vežbamo dijalog mnogo češće nego što ga imamo, kao što su ovi okrugli stolovi o unutrašnjem dijalogu. Ja bih se zahvalio svim panelistima zato što su u odnosu na svoje iskustvo, godine i onim čime se bave, rekli svoje stavove i time bih završio ovaj panel. Hvala vam na pažnji, prijatno.